Sa nama je danas Bojana Stojadinović, diplomirani fitness trener. Zdravo Bojana, dobro nam došla. Zdravo. U pravi čas stižeš, s obzirom da, evo, januar se bliži kraju i nekako onda tu negde od februara svi počinjemo da razmišljamo kako bi bilo dobro da dobro izgledamo kada dođe proleće i naravno za letnji period i svi nekako ostajemo vežbanje za poslednji čas, je li tako? Da, pa dobro, većina ljudi, ali dobro, to je počelo u poslednje vreme da se menja, s obzirom da je velika ponuda, da kažem, i fitness klubovi, i fitness programa, ali generalno kako prođu praznici, ljudi počnu da razmišljaju o lepom vremenu, proleću, letu, tako da onda užurbano kreću po fitness klubovima i razmišljaju prosto šta će trenirati. Pa dobro, znači sad jeste neko idealno vreme za početak vežbanja ukoliko želimo da budemo fit na leto. Moram da kažem da je uvek dobar početak da počne da se vežba, ali da kažem, ajde, možda je sad i poslednji moment, s obzirom da je januar naravno pri kraju, polako treba ulaziti u formu, ipak da bi za par meseci ipak došli neki rezultati. Dakle, ti nam preporučuješ te neke klasične fitness treninge, odnosno kako da počnemo ukoliko nismo vežbali u skorije vreme? Da, pa ako nismo, ja preporučujem da to budu neki laganiji, da kažem, umerenog intenziteta, kao što je recimo neki program koji sadrži i kardio deo, odnosno onaj fitness na trenažerima i onaj deo vežbe oblikovanja, odnosno vežbe snage, ili naravno neki laganiji aerobik, u to spada recimo neki step aerobik, ili eto tako nešto da bude umerenoj zoni intenziteta, jer pod broj 1, prvo to je najzdravije za naš organizam, znači to je u zoni zdravlja, a odnosno umerenim intenzitetom treninga gube se kilogrami, nikako znači visokog intenziteta. Ja rekao na samom početku ti si diplomirani fitness trener, što je veoma važno da prosto kada se čovjek odluči da krene da vežba, radi se nekim koji je stručan za to i na to treba staviti akcent, pa bih te zamolila, evo prosto nam kažeš za sve gledalce koji su možda zainteresovani kako da te kontaktiraju, da li imaš neku Facebook stranicu, sajt? Da, pa jeste, znači najbitnije je da idemo kod nekog koji je visoko, da kažem, edukovan. Ja sam završila i fakultet za fizičku kulturu i fitness sam trener, završila sam i visoku školu za sport, odnosno za fitness, tako da klub naš postoji 9 godina, tako da imamo stvarno veliko iskustvo i ja i moje kolege. Imamo naravno na Facebooku, imamo Bojana fitness klub, tako da svi mogu tu da dobiju neke najbližnije informacije o nama i prosto o našem radu. Sjajno, hvala ti Bojana na današnjem gostovanju. Hvala.